Dobar dan, dobrodošli u novu recenziju serija. Danas imamo seriju Tajkun. Skoro se reprodukovala na RTS-u, skoro se završila. Tako da, sada mogu da radim recenziju. Serija je mnogo zanimljiva. Pomešanost ubistva, misterije, spletki. Ranije se svodi o liku koji drži jednu ogromnu firmu, želi da se proširi, želi da kupi zemljište koje žele da kupe još 2 ili 3 firme, to jest još puno ljudi. I oni se bore za to zemljište. Puno ljudi želi da obori tog čovjeka i da oni preuzmu vođstvo nad firmom. I polako kako serija odmiče, uključuju se puno ljudi i prave se grupice u grupicama. Na kraju se svodi da su svi bili protiv njega. I serija je stvarno zanimljiva, šokantna je u nekim delovima šta ljudi sve mogu da urade. Također je tu i devojka koja ima, kažemo, dogovor sa tužilaštvom koje želi informacije o njemu koje bi ga skinule sa vlasti, koje bi ga oterale u zatvor. Međutim, ona se zaljubila u njega i ne želi više to da radi, ali nema druge opcije. Jedino što mi se ne sviđa u celoj seriji je kraj. Kraj je malo čudan, ali mi se jako sviđa kako je sve sklopljeno. Sviđaju mi se pesme koje su korišćene, stvarno daje onako dramatičan efekat. Da, glavni glumac je Dragan Bjelogrlić. Zanimljiva stvar oko te serije je to da je cela snimljena jednom kamerom. To je rečeno pre početka prve epizode u intervju sa režiserom, ja mislim. Tako da to je jako zanimljiva stvar, makar meni kao fotografu i videografu, zato što ima scene koje su i iz vazduha i pod vodom, stvarno nevjerojatna činjenica. Definitivno preporučujem da pogledate, zanimljiva je. Ako volite misteriju i ubistva i to sve, definitivno je to serija za vas. Serija nije toliko dugačka, ima 10 epizoda. To je bilo to, vidimo se u narednoj recenziji.